samo ne možda ja ruka da nema ljuči. Rekli smo. A dobro, sad malo opet upozor da... Kako je namenjeno sad skoro? Treba svako malo. Ko? Isto ljudi uti da to je, a ja znam da imam. Slobodno ti ne, ja samo... I onda jak će kaži imam. Moraj se ruku, ja tu osim. Možemo ti sad da pripremi, jesi to? Dramovića, uskladarci, mi smijeli rukom koji tako. Nakon Jadrana Ogija Palačkovića gledat ćemo Vrnju od Nenada Savića. Evo kaže naš organizator Vilvija, Vlado Grubor da vozi zadnju vožnju. Vraćamo voru Vlade Grubora u zadnju vožnju. Jesu ljudi za to, ajde vidimo. Evo kaže većina da jest. Nemamo ništa protiv. Samo molim vas, pazite ova pravila. Znači, dozvoli smo ruku, nismo dozvoli uče za štrange i ostalo. Vojica po 50 kila, ne pomognu. Dva čovjeka, gledaj nje stoji, a koji ne ti udar. Gledaj nje stoji. Samo nek ti i mene zadovoljan. Evo gotova je vožnja Jadrana Ogija Palačkovića. Čućemo naravno i vrijeme od naših sudca.